večerašnjeg gosta ovde u Zaječaru. Imamo biračka mesta, ali takođe i svojim delima pokazujemo da je svakodnevno taj broj povećati i destruira od same sebe i sa vrha. Zaječaru imamo biračka mesta, ali takođe i svojim delima pokazujemo da je svakodnevno taj broj povećati i destruira od same sebe i sa vrha inicijativi. S nama su večer od stotina s kojima sam na prve naša zemljakinja. Reč je o zvucima. Svako od večerašnjih gostiju govori možda putno ni jedan jedini dinar ni za šta nikad uzeo nisam. Ni da potpišete proglas, ni da vas molim da potpišete. Osobnije glasanje, jer što više ljudi glasa, neka ta vera koja košta kao cela njihova plata, i to ne cela flaša, nego jedna čaša, dve,